Pazite da ne gledate prezrivo ni na jednoga od ovih malih, jer kažem vam, njihovi anđeli na nebu uvek gledaju lice Oca mojega koji je na nebesima, jer je Sin čovečiji došao da spase što je izgubljeno. Šta mislite, ako neki čovek ima 100 ovaca, a jedna od njih zaluta, neće li on ostaviti onih 99 u brdima i poći da traži onu jednu koja je zalutala? I ako se desi da je nađe, zaista vam kažem, on će se zbog nje radovati više nego zbog onih 99 koje nisu zalutale. Tako ni Otac vaš koji je na nebesima ne želi da propadne ni jedan od ovih malih. Ako tvoj brat sagreši protiv tebe, idi k njemu i ukaži mu na njegov greh dok si nasamo sa njim. Ako te posluša, zadobio si brata. A ako te ne posluša, povedi sa sobom još jednog ili dvojicu. Svaka optužba mora da se potvrdi samo na osnovu izjave 2 ili 3 svedoka. A ako ne posluša njih, reci crkvi. A ako ne posluša ni crkvu, neka ti bude kao mnogobožac i poreznik. Zaista vam kažem, ako šta presudite na zemlji, bit će presuđeno na nebu. A što razrešite na zemlji, bit će razrešeno na nebu. Ponovo vam kažem da ako se dvojica od vas na zemlji udruže u molitvi i zatraže bilo šta, daće im Otac moj koji je na nebesima. Jer gde su dvojica ili trojica sabrana u moje ime, i ja sam tamo među njima. Tada mu pristupi Petar i upita ga: koliko puta treba da oprostim svome bratu koji sagreši protiv mene? Do 7 puta. Isus mu reče: kažem ti, ne 7 puta, nego 70 puta 7. Zato je Carstvo nebesko slično caru koji je odlučio da svede račune sa svojim slugama. Kad je počeo da obračunava, dovedoše mu jednog čoveka koji mu je dugovao 10.000 talanata. Budući da nije mogao da mu plati, gospodar naredi da se prodaju u roblje on, njegova žena i deca i sve što poseduje, te da se dug naplati. Sluga na to pade ničice na zemlju i reče mu: imaj strpljenja sa mnom i sve ću ti vratiti. Gospodar se smiluje na slugu, pusti ga i oprosti mu dug. Kad je taj isti sluga izašao, našao je jednog od svojih prijatelja koji je takođe bio sluga. Taj mu je dugovao 100 srebrnjaka. On ga uhvati i poče da ga davi govoreći: vraćaj što si dužan. Njegov drug padne pred njim preklinjući ga: budi strpljiv sa mnom i ja ću ti vratiti. Ali ovaj ne htede, nego ode i baci ga u tamnicu dok ne vrati dug. Međutim, to su videli njegovi drugovi, sluge, koji su se na to veoma ožalostili. Otišli su i javili gospodaru sve što se dogodilo. Tada je gospodar ponovo pozvao k sebi tog slugu. Rekao mu je: zli slugo, oprostio sam ti sav onaj dug jer si me molio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ svome drugu, kao što sam se ja smilovao tebi? Gospodar se razgnevi, te ga predade mučiteljima dok mu ne vrati sav dug. Isto tako će Otac moj koji je na nebesima učiniti s vama, ako svaki od vas od srca ne oprosti svome bratu. Kada je Isus završio ove besede, napustio je Galileju i došao u oblast Judeje, s druge strane Jordana. Pratilo ga je veliko mnoštvo naroda. On je onda izlečio bolesne u narodu. Tada mu pristupiše neki fariseji s namerom da ga iskušaju. Rekoše mu: da li je dopušteno čoveku da se razvede od svoje žene iz bilo kakvog razloga? Isus odgovori: zar niste čitali da je Stvoritelj u početku stvorio muško i žensko? Uz to je rekao: stoga će čovek ostaviti svoga oca i svoju majku, te se priljubiti uz svoju ženu, pa će dvoje biti jedno telo. Tako nisu više dvoje, nego jedno telo. Dakle, što je Bog sastavio, čovek da ne rastavlja. A oni mu rekoše: zašto je onda Mojsije zapovedio da muž da svojoj ženi potvrdu o razvodu braka kada se od nje razvodi? Isus im odgovori:
Mojsije vam je zbog tvrdoće vašeg srca dopustio da se razvodite od svojih žena. Ipak u početku nije bilo ovako. A ja vam kažem, ko se razvede od svoje žene, osim zbog njenog bluda, i oženi se drugom, taj čini preljubu. Tada mu rekoše njegovi učenici. Ako tako stoje stvari između muža i žene, onda je bolje ne ženiti se. Isus im odgovori. Ne mogu to svi razumeti, nego samo oni kojima je dato. Ima naime nesposobnih za brak, jer su rođeni sa telesnom manom. Ima opet i takvih koji su nesposobni za brak, jer su ih ljudi osakatili. A ima i takvih koji su sami sebe lišili bračnog života, zbog carstva nebeskog. Ko može da prihvati, neka prihvati. Tada su mu doveli decu da bi položio ruke na njih i pomolio se za njih, ali su im učenici branili. Isus reče, pustite decu i ne sprečavajte ih da dolaze k meni, jer takvima pripada carstvo nebesko. Isus položi ruke na njih pa ode odande. U tomu pristupi neki čovek i reče, učitelju, kakvo dobro treba da činim da bih imao večni život? Isus mu odgovori, zašto me pitaš šta je dobro? Samo je jedan dobar. Ako hoćeš da uđeš u život, drži zapovesti. Čovek ga upita, a ko je? Isus mu odgovori, ne ubij, ne čini preljube, ne kradi, ne svedoči lažno. Poštuj svoga oca i majku i voli bližnjega svoga kao samoga sebe. Mladić mu reče, sve sam to izvršavao, šta mi još nedostaje? Isus mu odgovori, ako hoćeš da budeš savršen, onda idi i prodaj sve što imaš, pa razdeli to siromasima i imaćeš blago na nebesima. Onda dođi i sledi me. Kada je to mladić čuo, otišao je žalostan, jer je imao veliki imetak. Isus reče svojim učenicima, zaista vam kažem da je bogatašu teško ući u carstvo nebesko. Još vam kažem da je lakše kamili da prođe kroz iglene uši, nego bogatašu da uđe u carstvo Božije. Kada su učenici čuli ovo, zapanjiše se i rekoše, ko se onda može spasti? Isus ih pogleda, pa im reče, za ljude je ovo nemoguće, ali je za Boga sve moguće. Tada mu Petar reče, evo, mi smo sve ostavili i krenuli za tobom. Šta ćemo dakle dobiti za to? A Isus im reče, zaista vam kažem, dolazi dan sveopšte obnove, kada će Sin Čovečiji sesti na presto svoje slave. Tada ćete vi koji me sledite i sami sesti na 12 prestola i suditi nad 12 plemena Izrailjevih. I svako ko zbog mene ostavi kuće ili braću, ili sestre, ili oca, ili majku, ili ženu, ili decu, ili njive, primit će stostruko i nasledit će večni život. Ali će mnogi prvi biti poslednji i poslednji prvi.